Pozdrav moje dragi gmine, dobrodošli mi svi u još jedan video. Našla sam moj jebeni mikrofon, znači koliko sam se radovala, koliko sam skakala od sreće, ne mogu da vam objasnim. Bio je u Novom Sadu, u stvari imala sam ovaj moj Rode mic ovde, mališa, ali ovaj drugi deo koji koristim, znači bukvalno je ne znam, prevrnuli smo celu kuću, nema nigde, razumeš, mada mislim gore je sve pol house. I kontam da je u Novom Sadu, ali nema ga, tamo sam sve pretražala, nema. I sad kad smo bili pre neki dan, slučajno ja tamo nešto mami, šta sam joj spremala, neku njenu tašnicu, i oko iza te tašnice, iza neke igračke od malog Sanja, stoji taj mali deo. Ja rekao, znači cikala sam, bukvalno. Nadam se da možete da čujete kako je lepo zvukić sada i čist. Još smo sad u ovom mom lepom ofisu, gde je onako baš prilično izolovan zvuk, tako da kontam da će biti odlično. Znači ovako, gmine moje, jer ovo stoji, okej. Da. Nadam se da ne možete da vidite iza, malo ću ovako da sakrijem sa stolicom, ali ovdje iza mene se nalazi jedan turbo pile veša čistog koji ja jednostavno nisam stigla da složim. Tako da, nadam se da se to jednom da koristi ova moja mračna pozadina. Imam, znači, smutić spreman. Pripremite se, imamo da pričamo, znači turbo long, zato što nisam stigla posljednjih par dana, stalno smo negde išli i stalno su nam dolazili gosti i ja, znači bukvalno ono, vrtim se, uopšte ne mogu da dođem do slobodnog vremena, a bukvalno mi isto imam, mada imam nekoliko videa koji mi čekaju, samo edit, ali nisam stigla, bukvalno nisam stigla, mada volim ovaj kupujem, prodajem. Kupujem ili ne, da ovdje postojem onako redovno na nedelju dana i to obično dan kada snimam, tad i postojem, da bude ono aktuelna dešavanja, pošto to stalno se update-uje. Znači, stvarno nisam stigla, tako da prošle nedelje smo ostali bez ove emisijice, ali dobro, zato sad je ponedeljak, nadam se da ću danas uspjeti da ga izeditujem i postojem, pošto će biti turbo long video. Ali danas sam sebi rekla, znaš šta, znači danas nigde ne idem, bukvalno danas sam kući zapečaćena ono u dvorište, razumeš, ne mrdam nigde. Tako da, to je tog mine. Ljubim vas, nadam se da ćete uživati. Let's go. Ako ste čuli ovo malo pre, ovaj kih, to je zato što je Buslić sa mnom, moje malo srce lepo. Ne može da bude, gore su ove, pošto je Ivan otišao do grada, i Flaper i Chase su gore, a kada su sva trojica gore, onda nekad hoće da se dominiraju i takmiče, onda tako idu pa malo zapiškavaju, razumeš, random, i hoću da ih ubijem, tako da je on sam, mada on je tako je, Busla vam je, znači, pazi, ova dvojica su prave one avlijske džukele, oni kopaju rupe, traže krtice, ubijaju, dave, nemam pojma šta sve rade po dvorištu, kop, izruvali su, znači sve živo. A Busla vam je tako jedan gradski dečko, on samo on bi hteo da popije kaficu, da on s vama posedi na fotelji, da se vi ispričate, izmazite, njega to uopšte ne zanima. Tako da on je mali mamin, ono, mamina buva, gumbač, i on je ovdje u ćošku i spava i kija, tako da to vam je Busla. Što se tiče ovog make-upa, to sam jutro snimila, znači u pitanju je Nataša Denunica naša. Ljudi moji, imam svašta, obavezno pogledajte ovaj video kad budem postavila presek, ono bukvalno full ovaj i lukovi i moji ono finalni utisci, imam baš dosta stvari da vam kažem vezano za ovu paletu, tako da nemojte propustiti taj video. Došla sam do nekih turbo zaključaka i baš sam onako testirala sam je uzduži popreko. Uglavnom danas imam na očima look isključivo iz ove palete. Na ustama imam Nataša Denona olovku i zaboravila sam kako se zove ta, a ne piše ovdje na njoj, zaboravila kako se zove nijansa, napisat ću vam ovdje negde. I imam ovaj Rimmel kao neke, nemam pojma, Kaiden Free, a zove se Apricot Beauty 002. To je kao taj neki balzam, ruž, nemam pojma, lipstick. Neko ludilo. Imam, ja, znači kao highlight sam danas stavila, sad ko me prati od davno, seća se, to su Colors vidi I Love Sara i Soulmate nijansa, znači koliko dugo nisam ove koristila, znači, a volim ga jako, znači baš je onako turbo, je onako prirodan, baš onako kao da
ne znam, mada je to jedan od tih starijih, što ja kažem, brašnjave formule, ali volim ga nekako, ove mi je, baš mi je draga ta formula. I kao rumenilo ima moje predivno Be Perfect rumenilo u nijansi Scorched, koje je došlo polomljeno, ako se sećate, kad sam snimala taj Beauty Bay Haul. Znači, vidi kako se odvalilo. Ali je toliko divna nijansa, gmine moje, predivno vidi, onako ide kao na tu neku oranžadu, ali je, nije ona onako naranđasta, ono, razumeš, nego može da nosi neko ko ima svetliju kožu, predivno je, baš i formula jako lepa, obožavam. Tako da to vam je to što se tiče make-upa, idemo sada na video. Možemo da krenemo. Nadam se da sam se dobro namislila, prošli put sam se toliko iznervirala što nisam ovdje ostavila dovoljno mjesta za slike, ali dobro. Ok, prva stvar o kojoj pričamo jeste Kimchi Beauty. Znači, nastavljam tamo gdje smo stali. Kimchi Beauty, znači, Jewel Collection se zove. I meni je ovo, znači, bukvalno prvi put kad sam pogledala, prva reakcija mi je bila, sjetila sam se svih onih paleta koje je Colourpop izbacio, ono, baš su bile tako, ne znam, crna paleta, pa ne znam, sve na nude, sve na zeleno, sve na ovo, sve na ono. Također liči i na hudine mini palete. Ne znam, meni je ono kao nekako too little too late. Mada lepe su nijanse, onako su prilično bright i ove, onako one primary colors. Mislim, ove baš koje su tipa plava, zelena i šta znam. Ne znam, ono, mislim, na neki način interesantno mi je ova crna sa tim sivim tonovima. Ali nešto ima u tim, kada vidim palete koje su kao, samo recimo je kao ta crna koja ima u sebi, ne znam, sive i šta znam, nije mi samo da bude black and white, volim da budu te neke i među sive nijanse, kako da kažem, da bude onako i tih nekih, bukvalno kao što je Cremated paleta Jeffree Star, znači da ima te neke kao močvarne malo tonove, mislim, ja volim jako te tonove, volim jako te boje, tako da to je prosto nešto što ja volim, ali ovo mi onako previše mi je nekako basic, ono kao black and white, onako kako zamišljaš paletu, e tako je. Tako da ne znam, mislim, ova zelena mi je u suštini najlepša pored te crne. Žao mi što ovdje nema nikakvih svočeva da vidim, ali šta ja znam, nisam nešto ono da sam pala na teme, definitivno. Zatim idemo dalje, Patrick Ta je izbacio ovaj toper, e to je ono što smo pričali za Jeffree Star u ovom njegovom videu gdje sam reagovala na novu kolekciju. Mislim da su to su ti toperi, to su te male slatke stvačice koje su sad ultra trendy i to ono što mislim da mu fali. Ovo što je Patrick Ta izbacio je, znači ima dve, ima zlatna i ima ova kao na belo da ide. I mislim da sam vidjela da je to sad već izašlo u prodaju, samo ne mogu da skontam koja je cena, sad ću naći. Da, $28 košta, znači ima dve nijanse, It's Giving Rich i It's Giving Luxury. Luxury je ova bela koja se u suštini meni najviše i sviđa od ove dve nijanse. Ove, ne znam, meni je to prelepo, obožavam. Znači, nemam šta da kažem, voljela bih da imam to u svojoj kolekciji, definitivno, i sviđa mi se i to pakovanje i taj njegov, što ne odustaje od te sjajne, od tih sjajnih poklopaca njegovih, ne znam, ja volim to, tako da thumbs up za to, definitivno. Zatim imamo MAC Cosmetics, znači ovo je njihova Holiday 2023. kolekcija, zove se MAC Bizarre Blizzard Bash Collection. Ne znam, nekako mi je ime, ime mi je malo čudno, ali dobro. Uglavnom, mislim, ovo je onako klasična MAC-ova kolekcija, ono kao sve smo već vidjeli, ništa novo, gomila ovih njihovih MAC lipstika u ovom slatkom pakovanju, ali ništa nešto sad specijalno i ne znam nija šta. Znači, imamo neke senkice, imamo neke ruževe, ništa specijalno, stvarno ništa me tu ne pomera, apsolutno, neke mini brushes. Mislim, ove senkice su onako kao te neke toperaste, ali više mi imaju taj neki onako onaj metalik, imaš onako onaj metalik osjećaj da kada prstom
prođeš kroz taj pan da, da, se, da dobiješ odmah onaj hard pan, ne znam, nekako ono, podsjećaju me na one stare, znaš na koje me podsjećaju panove, na, gdje mi je ta paleta, sad sam je pre neki dan čačkala, na Violet Voss, onu moju šarenu paletu, onako, znaš, super je taj sedef, ali je to onako onaj tvrdi hard pan, ne znam, nekako imam tako osjećaj. Kad toliko dugo gledaš u senke i koristiš ih, znaš tačno i sa fotografije da skontaš koja je, kakav je konsistens i nemam pojma, ali imam tako utisak. Tako da ova neka mala nude paleta sa ovim brown senkama isto ništa mi nešto to nije, ne znam, mislim, pričali smo o Macu. Znate ko ima na, ovaj kako se zove? Robert Walsh je napravio baš dobar video Mac Cosmetics, pošto je on i radio i šta znam, i baš je onako pričao o njima i apsolutno šerujem njegovo mišljenje, pošto sam od samog početka na YouTube-u i pratila sam to i ceo taj Macov ono rise u fame, ono nenormalni, i onda ono totalni fall. Tako da ovaj, slažem se sa tim njegovim izlaganjem, pa preporučujem da pogledate njegov taj video, jako je dobro ovaj, objasnio to sve. Zatim imamo dalje Lawless. Lawless je izbacio malu neku kolekcijicu, 3 lip plumping lip glossa, olovka i ruž. Mislim, onako što ja znam, interesantno deluju ti, samo što ja nisam nekako za te lip plumping fore, ne znam, ne volim to da, da osjećam bilo kakvo pečenje na ustama, pošto sam 2 godine prošla kroz pakao, tako da bilo kakvo to pečenje, znači naznaka bilo kakvog plumpinga mene apsolutno ne zanima i ono, imam totalni PTSD, tako da plumping zime neće videti, tako da meni to nije interesantno, a iskreno kažem, bukvalno ja sam zaboravila taj Lawless, ja ne znam što su oni izbacivali uopšte, ono, totalno su nekako kao da su odjezdili negde, ovej, ne znam, ništa nešto specijalno, ko slatka mala kolekcijica, nude, ono što je sad trendy, ali niti pakovanje da te nešto zaintrigira, niti da su stavili unutra neki gliter ili nešto interesantno, ne znam, nekako ništa me tu ne pomera. E sada, gmine. Znači ovako, ovo kad sam vidjela, odlepila sam od sreće, bukvalno sam u sebi onako cikala i bila sam i ultra happy, i ovo je nešto što ću ja najverovatnije sebi kupiti ako uspem da nađem, ako se ne rasproda nenormalno. Ovo je po mom mišljenju možda na neki način, mada mislim da ih stvarno iskreno zabole ovo, ali mislim po svemu sudeći, jel, godinama, kako se ponašaju kao brand. Ali ove, mislim da stvarno na neki način je ovo za mene kao neki comeback Urban Decay-a. U pitanju je ova divna Moon Dust paleta koja je, ne znam, znači slatkoća, slatkoće, dođe ti da je pojedeš. U pitanju su znači te njihove Moon Dust, oni imaju onu sjenku Space Cowboy se zove, koja je u stvari jedan od razloga zašto taj brand postoji, toliko kupuju, toliko je ta sjenka popularna i na TikToku svuda. A u pitanju su te kao Moon Dust je kolekcija, Space Cowboy je najpoznatija od njih i ima još tu par, ali ta je ono baš turbo, turbo, turbo. Znam da sam gledala na Beauty Bay, uvek je bila rasprodata, znači ono da se kupi. Tako da, ovo je sad čitava paleta koja je izašla. Znači Moon Dust, Urban Decay, Holiday kolekcija, limited edition, $57 košta, znači imamo 4 glitera, are inspired by iconic space cowboy, bla bla bla, čekaj samo da vidim, jao, i svočevi su mi ono turbo, kontam da jako lepo izgleda. Sviđa mi se taj taj koncept da kao ti otvoriš tu paleticu i ti imaš samo unutra te topere. I onda sa njima, recimo, uradila si look sa, ne znam, nekom random paleticom i samo njih staviš i ti imaš bombonica. Znači, bombonica, ne znam, preslatko mi je jako, preslatko. Mada ja nisam neko ko voli tako male palete sa nekoliko senkica, ja to ne volim, ali u ovom slučaju mislim da je super zato što ono kao, aha, to su mi toperi, dobro, imam kao basic paletu i imam toper ako hoću da ono šljaštim. Znači, taj mi se koncept sviđa i mislim da je ovo super za njih korak, mislim da
turbočina. Jako, jako sam zadovoljna. Jako lepo izgleda. Jo. Ne znam koja mi je lepša. Da li je ova Cowgirl Warrior ili Cosmic Cowgirl, to je ova kao pinki i ova neka najsvetlija. Ova zlatna i srebrna nisam toliko u tom moodu, ali ono... Ok, daj šta daš. Ove prve dve su mi najlepše. Aha, to ima... Aha, ima dve palete, nisam, sad kako vrtim ove slike, tek sam sad skontala. Ja, pa onda bi uzela definitivno ovu gde je Space Cowboy. Kaže da ima baš da je kao i shadow palette, ima gde su baš ti kao gliteri. Ja, puzla bi sve i gliteri, ja. Ali ova mi je nekako lepša, gde je taj Space Cowboy. Onda bi imala i tu sinkicu i ove dodatne neke. Jo, jako mi se ovo sviđa. A, kakav surprise, nisam skontala. Turbo, jo, mislim da bi ovo... jako bi ovo vala da imam. Jako. Zatim idemo na Glam Light. Što ja ne volim taj brand? Ne znam. Ne znam, ne mogu. Ne mogu, znači s njima. Oni su krenuli s onim hamburgerima i pizza paletama i od tad meni je to tako bilo nekako gimmicky i childish i ne znam, nekako ne, nije mi... Estetski mi nije pogodilo neku moju notu, to njihovo pakovanje, onda posle toga su imali onu ice cream paletu i ne znam šta sve ne. Ne znam, nisam nešto. Imali su onda i one neke kao koktels valjda, pa s nekim maslinama nešto. Ma bez veze neke sranje, ne, znači ne, jednostavno ne sviđa mi se, ne sviđa mi se. I sad su napravili ovu kao Halloween Ghost Face, a pre toga su imali neku Chucky paletu i pre toga su imali Hershey's. Čokolada paleta, bukvalno te palete su ljudi moji identične. Znači ja ne znam, dobro je da ona čak imala crveno u sebi, ove nisu, ali bukvalno su identične palete. Sve tako ti neki crno, siva, muted, nude, stone, kamene, neke boje. Znači sve na taj fazon, ne ove kao neke teged sive. Znači ovako, pre svega, taj Scream film ja nikada nisam gledala, meni to uopšte nije smešno, niti mi je zanimljivo, niti mi je interesantno, niti mi je lijepo, niti mi je, znači totalni sam anti-fan, ne volim nikakve jump scare, ni horore, ni u najavi, jednostavno u najavi, tako da sam ja ono već, znate mene, znači ja čim je tako nešto to strašno, ja to ne mogu, jednostavno, ne znam, ne privlači me, nije mi lepo ni vizualno, niti bi voljela da imam, otvorim paletu, razumeš, ono kao, uzem paletu, ona mi ta čak i faca, razumeš, brate, da se userem, ono, od ranog jutra, mani me, ono, treba mi u životu nešto da me smiri i da mi ono bude, kako da kažem, da se osjećam dobro, da mi se smiri moj mental health i da mi lepo utiče na dan, a ne da se istresiram i da me uzbudi i ne znam ja šta, nisam stvarno, nisam ljubitelj horora nikak, ako vam nije jasno do sad. Ove, a što se tiče same Color Story, kažem sve jako slično, bukvalno poslednja njihova tri izdanja su ultra slična, ultra, tako da meni to nije ove, da, ni da ne gledam to odvratno pakovanje, mislim, jako scary, znači, ne mogu, bukvalno mogu ni da gledam ove slike, ono, ne prijeju mi uopšte. Znači, ovaj, kad gledam samo Color Story i to sve nekako slično sa tim prošlim paletama, tako da ne vidim tu sad neki napredak i ne vidim nešto da su oni sad uradili ne znam šta. Tako da, ono, mislim, ok, ono kao to sviđa mi se boja, ali nekako, recimo, evo baš ova paleta koja je jako slična kao bukvalno posljednje tri, ima u sebi previše tih teget, siva, ljubičasta, sve to liči jedno na drugo, preliva se. Znaš, neke stvari su vizualno lepe, ali nisu praktične, znači, u smislu neke palete, brendovi naprave da budu prelepe, da kad ih gledaš ti ono usereš se koliko je prelepo, znači ono kao vizualno pogađa sve moguće, sve tvoje, sve tačke, ono, da bude savršena, ali kada kreneš da upotrebljavaš, ono kao pet nijansi su identične na kapcima, identične boje, identične, ne vidiš nikakav, nemaš dubinu, ne možeš da napriš, e tako isto ovde, mislim, ne znam, nekako mi je to sve jako slično, ne znam, mislim, ubacila bi tu još par nekih boja, čisto da ima neke razlike, ovo je meni previše, onako nekako monohromatski i sve nekako se stapa jedno u drugo. A paletu kad kupujem, mislim, najčešće kupujem zato što hoću da je upotrebljam, ne zato što želim da mi krasi, ono, da je gledam samo vizualno, tako da,
it's a no for me i kažem ne znam, taj brand me tako jako nervira. To je neki moj lični ukus. Tako je interesantno, ovo bih voljela definitivno da imam. Stvarno, ovo bih baš baš želela u svojoj kolekciji. Ali ovo je jedna od onih stvari što smo pričali da ja bukvalno nikad ne bih trošila pare na to. Radije bih kupila ono glam light, Chucky palet. Dobro, ne bih Chucky, ali znači, ali okej, okay, menjamo se. Znači, u pitanju je ovaj Fenty Beauty Vault lip gloseva. Predivno, ovo bi mi baš baš godilo da imam u kolekciji i baš mi fali takvih stvari. Znači da imam jedan mali vault gdje imam onako svih mogućih boja. Pogotovo ovo sa ljubičastim poklopcem. Gloss Bomb Universal Lip Luminizer Limited Edition Shade Crystal. E, zbog nje, ona je u stvari najveći ono što me vuče. Tako da bih voljela da imam ovo i prelepe su boje. Nikada nisam probala Fenty Formula Lip Glossa, tako da voljela bih da imam ovo u kolekciji. Baš je onako slatko pakovanje. Ove, za Christmas, super iška je. Zatim dalje, Kylie Jenner izbacuje, u stvari teasing, new perfume, new products, lip liners i cool tone paleta. Koga još interesuje Kylie Cosmetics, ko se još interesuje, ko još to kupuje, to uopšte više niti je trendy, niti je bilo šta. Mislim da su nekako ono, prešišene ti njeni item i ništa, mislim, nikakva inovacija, znači ne govorim ovo sad uopšte, ono Kardashian i to bole me, znači govorim sad samo za make-up, apsolutno mi je nekako njen taj pakovanje, formule, teme, vizualno kako to sve izgleda, 0% truda, 0% bilo kakve fantazije, bilo kakvih boring, ultra boring, tako da, nula komentara. Zatim, dobro, ovo je Jeffree Star, o njemu smo pričali već. Znači, snimala sam video, ako hoćete pogledajte, imam znači ove reakciju na njegovu kolekciju. I cenim i zahvaljujem se svima koji ste dole komentarisali. I slažem se, ono, definitivno, znači, baš vidim da je dosta vas bilo razočarano, ali par vas je i reklo da ono, u fazonu, da on fura neki svoj fazon i da je to, da ga zabole uvo. Što u suštini mislim da jeste... On jeste, baš kako ste i napisali, on jeste brand sam za sebe i definitivno smatram da može da predvodi i da može da ono, kako da kažem, da bude nekako izolovan u to svom nekom svetu i da to bude ultra popularno, ali, ipak iza njega važe pravila da mora barem donekle nekako da uspostavi neki bolji ili tajming kako izbacuje proizvode da to bude mnogo češće, pa neka oni budu sasvim drugačiji od trendova, neka budu nebitno kakvi god, ali da to bude, da nekako više ima konekcije sa svojom publikom, u smislu da to bude mnogo češće, da se ne dese tako velike kolekcije, pa onda godinu i pol dana ništa, pa velika kolekcija, pa mislim nekako ono. Tako da u tom smislu ipak mislim da mora da se potrudi malo više. Rekla sam u videu da mi je ova kolekcija, što se tiče ovih nekih stvačica, tih merch i tako, to mi je apsolutno sve bez veze. Osim, eto, interesantan je taj kišobran, ali meni lično to nije nešto što me pomera, ali mislim prepoznajem da je to nešto što je hiper interesantno i vidim da je već sold out na sajtu. Naravno, ovaj highlighter je nešto što je meni, mislim, ja tu njegovu formulu obožavam. I obećala sam, da, neko je pitao, čekaj, neko je rekao da sam trebala da svočam ove highlightere njegove. U stvari, ajde, znaš kako ću da uradim, svočat ću te highlightere da ne bi sad odugovlačili sa videom na Instagramu, tako da osoba koja me pitala, bit će na Instagramu mali Reels, pa možeš da pogledaš, tamo će se još i boje vidjeti nego ovdje u videu. Tako da u suštini, eto, paleta, ne, stvarno, ni to pakovanje, ni color story nekako, fale mi, mislim, ajde, color story je okej, nego fale mi te nove formule, jednostavno nije mi dovoljno uzbudljivo, ali highlighteri su turbo. Nemam reči. Zatim idemo dalje, gmine. Charlotte Tilbury je izbacila svoj holiday collection.
svi lude, znači, za ovom paletom. Trenutno je ono, totalno se hajpuje. Ova rumenila sa highlighterima, to su kao te neke mini paletice. Ima od još jednu nekih kao tih paketića njenih, ali ovo je onako ono što je main thing i ono što je glavno. Ono što mogu da vam kažem, da ja bi volala da probam ovu paletu, mi se ova paleta svidela. Svidelo mi se što je stavila te topere, znači pazi kad Charlotte Tilbury stavlja topere, mislim Jeffrey, hello. Tako da to je razlog zašto bi volala da probam. I volala bih da probam tu njenu mat, pošto kažu da su te mat senke u toj paleti prilično satenske i onako su nekako, nije onaj klasični mat pudarasto, nego onako fino se jako blenda i nije, znači za možda neko ko nema pojma, prvi put stavlja šminku, 1000 puta će mu biti lakše da izblenda i volala bih to da probam, baš me interesuje, pogotovo naravno sa tim toperima, ultra. Što se tiče ovih rumenila mi nisu nešto nisam nešto zainteresovana, zato što njeni highlighteri nisu ti tako bling koje ja volim, kao što ima Jeffree Star, nego su onako brašnjevi, tako da to ne, ali paletica mi je prelepa i jako mi se sviđa pakovanje kako je to napravila, taj ombre, to, taj pink, i to jako mi je slatko. Rekla sam vam da zlatna i pink je moja omiljena kombinacija boja, jedna od omiljenih kombinacija boja, tako kad sam videla u paletu, odlepila sam, tako da to mi se sviđa. I tako da, ok, ono, mala slatka kolekcija od Charlotte Tilbury, ok. Skontite kako mi ova kombinacija boja na očima skroz pravi da su mi oči još zelenije nego što obično, skroz nekako vadi tu zelenu boju iz mojih očiju. Tako mi se to sviđa. Baš trip. Tako neke boje skroz... kad stavim, onda se vidi to više za... Ja ne znam zašto sam, ja tako pre neki dan razmišljam baš o tome. Kako ceo život svoj uvijek, kako nešto, kao koje su ti boje, čuko brown. Brate, nisu mi brown oči. Znači, moje oči imaju tonu zelene u sebe, samo što ne znam kako se to kaže, valjda hazel ili nešto. Mada mislim da su hazel oči, a moraš da imaš baš mnogo više zelene. Ne znam da se to vidi na kameri. Znači, baš su onako zelene naspram sada ovog kolorita nude. Ne znam zašto. Imaju skroz, moje oči imaju skroz onako, okolo je zeleno, a unutra je u stvari ta neka žućkasta brown, svjetla brown boja. Očuravit ću tako sve to. Uglavnom, idemo dalje. What? Znači, ovo kad sam vidjela, popuno sam se iznenadila, apsolutno nisam očekivala. Jennifer Coolidge, glumica Jennifer Coolidge, je uradila sa Elf Cosmetics kolaboraciju i imaju šta? Imaju lipstik, imaju gloss, imaju lip liner, imaju ogledalo. Trip! Znači, ono, znam da, mislim, ona, apsolutno, ja ne volim tu glumicu, ni najmanje, ali je, znam da je jako popularna i sada je glumila u nekoj seriji koja je bila turbo popularna, kako se zove? Neka, na HBO je išla, nemam pojma, sam pokušala gledam, ali ja ne volim taj tip humora i taj tip, meni se to ne sviđa. Ne mogu je setim kako se zove, stavit ću vam sliku, nebitno, ali znam da su svi ludeli za tom seriju, da je bila baš, da je trendovala ono turbo, tako da mislim, drago mi je zbog nje da ima tu, mislim da će se ovo rasprodati ono u momentu, mislim da će ljudi da polude, pogotovo što je tako sažeta kolekcija, mala, slatka, mislim da će da se rasproda, nadam se da su pripremili dovoljno ono itema. Tako da, super, ono, drago mi je baš zato što, ono, znam koliko je ljudi gotive. Zatim, idemo dalje k mini Unearthly Cosmetics. Jesu se oni ranije zvali Alien Cosmetics? Ja mislim da su se tako zvali, nisam sigurna. Nebitno, Unearthly Cosmetics, znači Halloween 2023. Izbacili su kolekciju, pazi ovako, imaš paletu, imaš jednu malu paleticu rumenila i highlightera, koja fantastično izgleda i volila bih da probam.
Unearthly je jedan od mojih najdražih indie brendova. Volim jako, jako taj brend. Volim ono što prave i što rade. Jako, pogotovo njihova pakovanja za lipstike i te lip glosove je fantastično. Izgleda kao neki stalaktit. Kao neki oni, znaš oni stalaktiti, oni onako kristali neki, nešto, nemam pojma, baš je natripovano. Ove, uglavnom, znači paleta, highlighter, liquid lipstick, dva glosa i ulje za usne. O tome pričam. O tome vam pričam, gmine, to je ono. Pogledaj, znači, ne znam, izbizdeću, majke mi. Pogledaj koliko je ovo sada on trend. Znači, imaš paletu u kojoj imaš turbo tog duohroma i svega gliterastog. Imaš ove mokre highlightere, imaš ulje za usne koje sad ultra trendy, imaš sjajeve koji su ultra trendy. To je ono što se sad traži. A pogledaj, svočevi ubijaju, nijanse su prelepe. Volio bih da imam cijelu ovu kolekciju. Cijelu ovu kolekciju. Cijelu! Zašto ja snijam moje videe uopšte? Jao, kako je lijepa. Prelepa je, prelepa je, ne znam šta da vam kažem. Znači, bukvalno imam jednu. Imam jednu manu, naravno. To je pakovanje, ali to ćemo posle. Nemam jednu jedinu manu za, da kažem za ovaj color story. Nemam jednu jedinu stvar da kažem za nijanse lipstika. Sve najlepše, sve prelepo, sve močvarno, sve onako kako ja volim. Jako lijepo izgleda, jako je magical, jako je onako mi skroz me uvodi u tu neku ono viziju. Prelepo, prelepo. Ma ne znam šta da kažem. Pakovanje. Pakovanje palete i pakovanje, znači taj crtež koji je printovan na highlighterima i na paleti je, joj, ja tako ne volim to, ne znam, ne mogu, te baš dosta tih indie brendova forsira jako tu neku grafiku koja je meni apsolutno antipatična, ni najmanje se ne poistovećujem, ne znam, vizualno mi je nekako, zato što mi deluje, znaš tako kad je nacrtano, deluje mi odmah gimiki. Ti kad hoćeš da ti to nešto bude nacrtano, to mora da bude nešto, ne znam, ne znam kako, ne znam, neka turbo kombinacija da to izgleda stvarno onako ekstra, a da ne bude ovako ono da vidiš i kažeš indie. Ono, znaš odmah da je niko, da je neko kući crto, razumeš, i printovo i ćao. Eto, to je nešto što se meni ne sviđa, ne volim. I uvek naprave tako gadne te crte, znači ono, ne volim! Ne volim, naravno, to je samo moje mišljenje, lično, ono, totalno nema smisla, eto, moj, samo neki ukus, znači nema nikakvog doesn't make sense, razumeš, samo meni lično. Ali ne volim, jednostavno ne volim, ne znam, znači bukvalno gomila ima, u stvari evo kada otiš na njihov sajt, Unearthly Cosmetics, sve njihove palete do sad, sve su tako crtane, ali oni nisu jedini indie brand koji to radi, baš vole, to ja ne znam šta je, čemu je tu fora, ne znam, baš mi se to ne dopada i ne vidim, ne znam kako bi to moglo uopšte da se, znaš, da možda stavi neku pozadinu koja se nešto prelama ili da to bude grafički, ne znam kako. Recimo, interesantno su uradili ovi Nomad Cosmetics, ovu posljednju paletu Ghost Town, tako nešto se zove. Napravili su onako kao onaj, kao ono Colourpop što je imao na onu Naruto kolekciju, znači onako pomeriš i onda onako kao u jednom momentu je kao Ghost Town, ok, kao taj neki western, prizor onako kao neki western city i onda kad pomeriš bude onako ista ta kao fora, samo što je onako kao magical, kao noć u sve nešto, duhovi, ne znam nije šta. Eto, recimo, to je interesantno. Ovo ovako kad se nacrta, mislim, šta ovaj crtež predstavlja? Ovo kao nešto tu leži u nekoj ovoj biljci koja jede, ne znam, mislim, ne znam, bez veze. Uglavnom, idemo dalje. Ali prelepa kolekcija, kolekcija. Jako mi se sviđa. Jako. Idemo dalje. Gucci je izbacio 2023. kolekcija Holiday. Ok, znači imamo dva highlightera, koliko sam skontala da imamo tri lipstika, bla, ok. Znači, lepo je to njihovo pakovanje, ali šta ja znam, nekako mi ko neko kupatilo, ono, ko neke kupatilske pločice, ono, nisam nešto, ne pogađa mi nešto, neku moju žicu. Tako da, ovaj,
Mislim, interesantno, možda bih probala, ali ne verujem, mislim da plaćam te njihove cene za tako nešto što mi nije 100%, ne, ne bih. Lepe su ove boje lipstika, jesenje, onako fine, ok, ti highlighteri izgledaju interesantno. Ne, radije bih uzela onaj concealer s onim cvjetićima, ako već nešto ću da probam od njih. Ovo mi nije tako nešto, ovaj. Ali cenim, mislim, definitivno mogu da respektujem dizajn i vidim da je tu uloženo truda i sve, naravno, ipak je to Gucci. Ali ovaj, nešto, taj geometrical pattern nije neki moj, ovaj, nije neka moja žica. Kao ovaj, malo pre, znači. Ne sviđa mi se kad je geometrical, ne sviđa mi se kad je nacrta. Ne znam, a zato nije to sad kao, ne volim ja nikakve crteže. Volim ja crteže, ali mora da bude urađeno, da bude odrađeno brutalno. I ovo je isto geometrical, mora da bude odrađen brutalno. Ovde mi je sve nešto na pola, half-assed, razumeš, ne sviđa mi se. Ćao. E sad ovako, ovo mi je jako interesantno. Ovo mi je jako interesantno zato što je Melt Cosmetics bio brand koji je, znači poslednja njihova ta velika hajpovana kolekcija je bila ona Amor i Mariposas. Bukvalno posle toga, ja ne znam gde su oni nestali, jako mi je naravno žao bilo zbog toga i svo vrijeme nekako kontam vratit će se i evo ih, ok. Isto tako mislim i za Dose of Colors, koji su sad imali nedavno neku kolaboraciju sa nekim, neki je bio kreator, nemam pojma ko, nepoznat meni, neka paletica i to, i onako mi je bilo drago da su se, nije mi bilo ono kao turbo, da sam se oduševila, kao wow, kakav comeback, ludilo, ali mi je bilo drago, Dose of Colors stvarno ima jednu najboljih, to mu govorim, lipstick formula, ovih liquid lipstick formula, znači koje možete naći igde ikad, tako da ove, žao mi je što su tako pauzirali, ali drago mi je da su back. Nebitno. Mel Cosmetics isto tako je back. E sada, moja mišljenja su podeljena. Zašto? Zato što ja ne volim, kao što sam rekla, ništa scary. Ne volim horror filmove, ne volim ništa strašno, ne volim Addams Family, nikad nisam gledala. Meni je to dosadno, bez veze, i ne volim, i gadno mi je, i sanjam, i znači ja, moja mašta je prebujna. Ja bukvalno to kad bi pogledala ne bi mogla da odem napolje da se istuširam noću, razumeš, u ovoj našoj VIP kupaoni, zato što ono bi mislilo da me iz mraka gledaju neke crvene oči koje ono su tu, razumeš? Tako da ja ne mogu to cancel. I žao mi je što je ova kolekcija takva, ali šta da kažem, ajde da počnemo prvo od onoga što mi se najviše ne sviđa, to je ova paleta. Paleta mi se ne sviđa zato što je taj oblik tako iskrivljen kao taj neki kovčeg ili šta je već, sarkofag neki, što znači ja kažem ne volim. Druga stvar, ne volim to tako kad su sprinkled out, razumeš, kad su tako raštrkane ti panovi i kada ima tog dead space-a okolo, ja to ne volim. I ovako mi je, znaš, ono komplikovano kada otvoriš paletu pa vidiš sve te boje, pa ono kao ćeš da poređaš u glavi kako sad, koju ću nijansu, koju ću varijantu, šta, još tako kad je sve raštrkano, ne znam, nekako mi je wasteful, nekako mi je konfuzno, ne znam, ne volim, ne sviđa mi se. E sad što se tiče baš color storija, sviđa mi se što je tako, znaš, ono kao imaš ove, imaš da uklopiš ove kao neke teal, mada ove dve su bukvalno, to na očima će biti identično, ove dve tamnije smaragno zelene, to je identično na očima, identično. Ok, ono kao žuta, zelena i pink. Ne znam, nisam nešto, ono, treba mi nekako, treba mi više od toga. Treba mi više od toga i nisam stvarno, ovej, ne znam, ne radi me ova paleta, ne radi me gmine da ga ubiješ. Ali, ono što me ultra radi je ovaj highlighter. Highlighter je prelep. Highlighter je onako ona kao neka kajsijasto duohromasta bojica. Ono juicy, prelepo, ultra je slatko i glitterasto. Pakovanje, ajde, okej, razumeš, imate neke motive iz tog filma, šta je već, ajde, mogu to da progledam kroz prste, ali ono, jedva, sviđa mi se što je narandžasto i što je tako providno to pakovanje, to mi se sviđa.
Podsećamo na ona Oden Zaj, ona rumenila njihova ili šta, ono, oni su isto tako imali nešto providno, narančasto. To mi se sviđa i sviđa mi se ove teglice eyelinera. To mi ono, ne znam, volim sve te njihove eyelinere koji su do sad imali i one tegeti, ne znam šta, volim što uvek prate tu svoju formu tih eyeliner, što uvek ono kao kada god je neka kombinacija, to jest nova kolekcija, uvek ubace koja god je boja da se nekako uklape, to volim. To mi se sviđa kod Melta jako. Tako da, eto, to je ono što se meni dopada, možda ovaj brown lipstick mi se sviđa. Da, ovaj svetli i eto, to je to. Tako da, u suštini, podeljena su mi emocije, zato što da, ok, volim što su tu, volim što su se vratili, ali mislim nekako ta paleta mi je malo razočarajuća, stvarno, nadala sam se više, ali ok, ajde, prelep je highlight, neću da, highlight je prelep, tako da vola bih da imam highlight i možda lipstick i eyelinere, ali highlight mi je nekako naj. Zatim idemo dalje, Kim Kardashian izbacila neku masku, to me apsolutno ne zanima, idemo dalje. Šta je ovo? Christian Dior Boudoir Collection, Blooming Boudoir Collection. Da, ovo sam vidjela da već ima da se pazari na Selfridgesu. Tako da, ovaj, možete da pazarite ako ste zainteresovani. Meni je ovo tako bez veze, nisam nešto, ono, ovaj Color Story paleta, vat, razumeš, šta se tu dešava. Gde je početak, gde je kraj, žuto, naranđasto, peach tonovi, ova neka tamno ljubičasta, ne znam, nekako i ti trouglovi uklopljeni, to će sve da se smulja jedno u drugo i da pršti, ne znam, njihov kvalitet senke mi se ne dopada, ne volim te tako, ovaj, ne znam, nisam u tom fazonu nepigmentovanih senki. Vola bih od njih da probam Dior ono ulje, to mi se sviđa, vola bih da probam, ima neka kajsijasta nijansa, ako gledam sad šta bi voljela. Ovo pakovanje mi nije dovoljno interesantno da bih sad kupila proizvode koji mi se ne sviđaju uopšte. Mada ja naravno cenim divna pakovanja, lepo izgleda, ali ne, ovaj neki kao cushion foundation ima, paletica, da, ništa nešto specijalno. Mislim, interesantno je to cveće, ali ne znam. Ne, sviđa mi se. Ok, idemo dalje. Znači, imamo Colourpop, imamo novi Sailor Moon kolekciju. Znači, ovdje ima šta nema. Prva ta Sailor Moon kolekcija koja je izašla... E, pa za nju sam... Što sam ja rekla Naruto? Ne, Sailor Moon sam mislila. Prva ta njihova paleta je bila to kad sam sad govorila za ovaj Nomad. Imali su taj kao switch, kao dve slike u toj paleti, onako da se menja. Pod uglom, tako da sećam se da je ta paleta bila jako popularna, se rasprodala u momentu i sećam se da je Niki Tutorials pravila recenziju, da sam gledala i balavila, da sam ono, jako sam želela tu kolekciju, baš jako tad, pogotovo tu paletu. Tako da, drago mi je što prave sad ovu drugu, sviđa mi se ovaj Color Story, izgleda onako interesantno. Ali ne verujem da ću stvarno, znači rekla sam vam da paleta imam jako puno i sad sve ono što budem kupovala u budućnosti od paleta bit će samo isključivo ono što mi se ultra sviđa i što ono je ultra rare za moju kolekciju, nešto što nemam i šta ja znam. Tako da, to je to. Zatim, šta je ovo? Billie Eilish izbacuje neki fragrance. Ne znam, ja nisam neki ljubitelj te Billie Eilish. Meni ona je jako depresivna, mislim depresivna mi je njena muzika, ono, ja to ne mogu da slušam. Možda ima nekih par pesama koje mi se sviđaju od nje, koje su mi onako kao, mada, slabo. Slabo. Idemo dalje. Znači, Kat Von D Beauty izbacuje Holiday Collection, znači imamo, prošli put smo pričali o onim malim senkicama što izbacuju, a ovo je dalje sada. Znači, što kaže, imamo kao neki Volt Liquid Lipstick, jel tako? Imamo eyelinere, imamo paletu. Ova paleta, pakovanje mi se ne dopada. Znači, ok, to je kao neki Hummingbird, nešto, neka slika, ok,
nekako sam ravnodušna, to nije ni da mi se ne sviđa, ni super mi onako vid, ima standard, ok, ali ono što ja ne volim to su te tako male palete sa ovih šest panova, ali su u tom malom, kao tom nekom metalik kejsu, ne znam, mene to ne sviđa mi se, ne volim, nije mi nekako complete, fali mi. Boje ovih lipstika su prelepe, znači ima tako lepih nijansi, prelepih, tako da eto, to je ono što mi je interesantno od svega toga, paleta ne toliko, više mi se ti potovi sviđaju što smo prošli put pričali, to bi volao da probam, i recimo te lipstike, ali eyeshadows ne. I ravnodušna sam, znači kažem, na taj od gore to što je na pakovanju, taj hummingbird mi je onako ok, lepo, ali ok, whatever. Zatim idemo dalje. E, ovo je isto jedan od indie brendova koji stvarno volim. U pitanju je Blend Bunny Cosmetics. Ne volim ih toliko koliko su mi interesantni, volio bih da probam. Nisu mi omiljeni, ali nekako zaintrigiraju me uvek. Uvek naprave nešto interesantno da me onako uvuku u priču. E sad ovako, interesantno je da je ovaj, da su napravili tu kao neku, zove se Sickly Sweet paleta, ali pazi, ono kao pastelne boje na, u totalnoj sezoni Halloween i jeseni, ono kao what, malo mi je to nekako konfuzno, ok, kontam, hoće da kontrira, hoće da napravi nešto novo, nešto neviđeno, da bude ne znam šta, plus što su panovi ove senki skroz ovako jumbled up, znači raštrkani koje kuda, nema onako nekih konkretnih, pošto uvek kada su ranije izdavali palete uvek imaju one onako njihove redove i po tome nekako se izdvajaju te palete, kad otvoriš znaš da je to Blend Bunny Cosmetics paleta. E, ovaj put je sve raštrkano, ja apsolutno nisam fan toga, rekla sam, paleta koju najmanje sam koristila u svojoj kolekciji jeste Jawbreaker paleta, koja je prilično slična ovako od ovaj Jeffree Star Cosmetics, tako da ne volim, volim kada imam nekako da vidim taj color story, jer ja sam rak u horoskopu. Jedna od najvećih, jedan od najvećih trejtova rakova jeste što mi rakovi ne volimo kada imamo 45.000 puteva ispred sebe i varijanti i possibility-a, mi se onda sludimo i ne znamo kuda da idemo. Mi volimo kada imamo jednu stazu, eventualno dve, i onda odlučiš i ideš i ćao. E, znači, tako se ja osjećam kada bukvalno budem overwhelmed. Vi nemate pojma. Evo recimo, ja sam jutros se šminkala sa ovom paletom. Ja sam bila na korak od toga da uzmem još dve, tri palete, da ubacim neke boje i razmišljam, rekao, ajde, neću, hoću da stvarno isprobam uzduži popreko sve nijanse iz ove palete i da stvarno ono kao znam da vam kažem 110% moj utisak ove palete i da ono za svaku senku da ono kao imam doktorat o njoj. I da bih to uradila, stvarno mi je najbolje da koristim samo, znači većinu lukova da radim sa samo ovom paletom. E, dok sam ja tu odluku pravila, ja ne znam ako je prošlo jedno 15 minuta da sam ovako sedela i razmišljala da ne, da ne, da ne. Bukvalno to ti je rak. To ti je rak, znači nama treba ono jedan possibility i nema razmišljanja. Tako da ja kad vidim ovo ovako jumbled i raštrkano, ja ono ne znam gde da krenem, ne znam šta prvo, da li je ovo ljubičasto, ne, možda zeleno, ne, čekaj, možda tirkiz, ne, koja ide, možda ovo, možda, ne mogu, znači ja se umorim, odustanem i onda ne koristim tu paletu, jednostavno to je tako. Druga stvar, pastelne boje nisu neki moj favorit, zato što su to boje, to je nešto što ja volim da koristim samo isključivo leti. Ja sam takva. Ja jednostavno volim kad je leto, ja volim da sam ja vesela, da sam ja u tom nekom ice cream light modu, ono da imam taj mood ono sunca i lakoće vremena i onda nekako su, ne znam, volim da su mi onda najvedrije boje na očima. I onda mi je ok u tom momentu da koristim ono samo maskaru, pastelne boje, raštrkam ono iz blenda malo i to, znači, ali ovako kad je kad je jesen i ne znam nije šta, onda nekako, to sam počela pričam, znači ne volim ih samo zato što sad nije leto, pa kao nisam u tom moodu, nego zato što su pastelne boje
prilično teške za blendanje, imaju tonu bele u sebi. I onda one, u suštini ti pastelne boje ni ne možeš da blendaš, nego bukvalno ih nekako malo samo ivice im blendaš ili ih onako stempuješ na kapak i otprilike nešto praviš, neka blendanja, ono jedva nešto. Jer one ne mogu da se, ne možeš da uzmeš pa sada je vrljaš kao brown senku 50.000 puta napred nazad, tako da su prilično specifične i treba znati sa njima, tako da, znaš, ono, to ti je već sam napora, plus nekako sad sam u jesen moodu, mani me sad sickly sweet, bole me ovo, znači, ćao, ne interesuje. Plus ova dva lip glosa, to što ne razumem, zato što mislim i najalternativniji alternativac, ono, ne znam da li bi nosio plavi lipstik sa kojim bukvalno izgledaš kao da si dead, možda samo ta dva lipstika se nekako poklapaju sa Halloween ovom kombinacijom sada, znači sezonom, da će neko uzeti za Halloween look, recimo na, kao topper za recimo neki Tagged lipstick, imamo na jedan dole mi u, nebitno, super je da se stavi, recimo koji imaš mat Tagged lipstick, pa na njega da staviš ovaj plavi lip gloss ili ovaj, evo ima i ovaj crni, na crni lipstik nebitno, znači ok, ta dva su mi jedino ono kao, znaš, kao sad je Halloween pa kao eto to, ali paleta mi je nekako, ne znam, ne poklapa se ama baš nikako, tako da eto to vam je to. Zatim, Juvia's Place, ljudi moji, ja kad sam ovo videla, ono, totalno sam se iznenadila, ne, skoro sam zaboravila Juvia's Place, stvarno, mada ok, imali su oni neka izdanja, ali ne znam, nekako sve to tako jako sporo i sporadično. Tako da ove, moramo popim smutu, čekaj. Ovako, imamo znači eyeshadow palette za $36, imamo eyelinere $15 svaki. Oh my god, znači, ne znam, znaš kako, ovako, ovo pakovanje mi se ne sviđa. Ja nikad nisam volila Juvia's Place pakovanje. To su isto ti tako crteži koji mene ne znam. Ne sviđa mi se. Što se tiče baš color storija, sviđa mi se color story, ali jako me ova pink živcira, tako mi nekako pojeftinjuje celu tu priču. Možda bih izbacila tu pink i možda bih izbacila ovu narandžastu i onda bih stavila još dve neke tako muted boje, da su malo onako jesenje više, ali opet ne, to moje se preklapa sa onda tom Afrogalactic temom, pošto je Afrogalactic kontam zašto je stavljena ova pink i zašto je tako vibrant i to. Tako da u tom smislu ok, ali ovaj, ne znam, eto, meni se to ne sviđa, nije mi ono potpuno da sam odlepila, ali ovo ostalo mi je ok. Senke ostale koje su stavljene. Ovi eyelineri su isto, znači, prelepi, izgledaju predivno i volim takve stvarčice, ali ovaj, eto, nije mi kolekcija onako full on da me sad, da sam pala, kao što je recimo Unearthly Cosmetic, kolekcija o kojoj smo malo prije pričali, ovo mi onako nisam full on. Zatim sljedećeg mine, moj, ovo je interesantno, da ne samo Eriks izbacuje Lightwork paletu, je se tako zove, da, broj 5, kad pre 5 tih paleta izbacila, majko mila, ju, ove, gledam sad ove svočeve, onako interesantni su mi, ali ne znam, nešto mi previše deluje onako metalik, nije mi to onako ono kao ovaj topper ili recimo neki indie fazon, tako da to je ono što mi se ne dopada, ali ideja mi se sviđa, ne znam, čini mi se kao da su ranije te njene palete imale više tih kao topera s tih, mada ne znam, možda grešim. U stvari, znaš šta mi je nešto, za Danesu Myrix svi hvale, ono je njen yummy skin puder, to bih hvala da probam, ali ona je nedavno izbacila neku paletu koja onako sva neka brown paleta sa nekim dve neke formule. Ja sam gledala ovu blogerku iz Kanade, kako se zove, mlada devojka, ne mogu sada da se setim, uglavnom ona je tu paletu kao kupila i ne znam šta i prikazala je, znači, bukvalno u paleti onako bilo skroz neko staklo u jednoj senci, onako, ne staklo nego kao neka staklena vuna, neke onako sitno staklo, ono naj onako iskroz onako uvećala i rekla je kao da im je poslala mail, ali poslije toga nije ništa, nije ništa rekla, ono kao, ne znam,
rekli su mi to, ili znači nije bilo nastavka, tako da ne znam, to kad sam videla, zamisli to, kupiš paletu i dobiješ to i staviš to na oko svoje, brate moj, ne znam, nekako, znam da je to ono, dešava se ili ne znam nije šta, ono, brate, ne bi da se dešava, znači 0%. Jako mi je, onda nekako mi je ta, da ne sam Irix brand od tog momenta kad sam to vidjela, mi je nekako onako bila u fazonu, ne, hvala, na oči ne. Tako da ne znam, ovaj, kako se zove ta youtuberka, ne mogu sad da se setim. Stavit ću vam link za taj video ili nešto, nemam pojma, pa eto, možete pogledati. Brooke, nemoj Miško više da se ližeš, ajde, dosta je bilo. Imam sad mikrofon, sve se čuje. Ovako, znači, vratila se limited edition Marijeva paleta u Sephoru, Eteral Eyeshadow Palette. Za tom paletom su svi odlepili i onda kad nam se pojavila ova Nataša Denona i ovaj, kako se zove, sa ovim njenim formulama, svi su ono u fazonu, ova paleta je sranje, ova paleta je top. Tako da, ovaj, ne znam koliko će ljudi biti sada zainteresovani za tu njegovu paletu, mada mislim da hoće jer je ostao hype, ne znam. Jako je slična, isto je tako neutralna kao Nataša Denona, samo je, ovaj, nisu tako te divne toperaste ove senkice, mada izgledaju, ali ove su još više. Tako da, eto, mislim da super što se vratio, da ono kao ljudi koji nisu kupili, želi su da kupe, ali mislim da je Nataša Denona definitivno bolja ovaj zamena. Gledala sam baš dosta komparacije između te dve palete i mislim da Nataša preteže 1000%. Tako da to je, dogmine moje. Znači, završili smo što se tiče današnje epizode. Nadam se da ste uživali. Ostavite mi svoje komentare dole, vaša mišljenja o ovim nekim izdanjima i kakvi su vam utisci. Ako ćete nešto uzimati od ovoga, hoću da znam šta ćete kupovati. To me zanima. A mi se vidimo u sljedećem videu. Have a beautiful nice day. Želim vam da uživate danas, da mi budete happy, srećni i raspoloženi. Volim vas i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!